Poznato je već našim sugrađanima, sada sigurno i šire, da je hrana na Rudnu pravo bogatstvo kao i njeni predeli. Na Rudnu se jede zdravo, na Rudnu se jede dobro, a mnogi koji žive tamo hranu za goste pripremaju sami i to vrlo autentično. Mi smo bili gosti u etno domaćinstvu Orlovo gnezdo gde smo i sami probali neka od najtraženijih jela i videli kako se one pripremaju. Srpsko gostoprimstvo podrazumeva da se gosti dočekaju sa slatkim i vodom, što nije izuzetak ni u ovoj Brvnari. Uspeli smo čak da čujemo i recept za neka jela koja su, čini se, u današnje vreme potpuno zaboravljena. Pazite, što se tiče slane hrane, pripremamo, na primjer, taj recept od davnina, još od vremena Jelena Žujske, taj hajdučki kačamak od Helde. Helda se meša 3:1 sa kukuruznim brašnom i suviše je jaka da samo bude helda. Skuva se ni gust, ni redak kačamak. Za to vreme se uprži luk sa divljim zeljem ili blitvom, doda se nešto malo suhomesnatog, samo malo da da šmek tomu prženom filu. Zdrobi se sir, malo veće grumunice. I također se uzme stari kajmak. Ispriča nam je naš sagovornik i zašto su naši preci jeli tako jaku i začinjenu hranu. Sve je to deo naše istorije, a zahvaljujući ljudima kao što su Predrag Ćirović, ovi recepti i način gostoprimstva neće otići u zaborav. To je recept iz prošlosti koji je bio u funkciji i vojnika koji idu na bojište. Trebala im je energetska hrana koja se brzo sprema na bojištu, ne opterećuje crevnu floru, kao danas što sportisti paze na svoju hranu. Tako su i vojnici u prošlosti, ako su im opet vremenski uslovi dozvoljavali. Eto, jedna od tih hrana je bila taj kačamak od Helde. Eto, to je ono što sam ja uspod izvučem iz zaborava. Sada normalno, ja uglavnom spremam u zemljanim posudama. Onda car mu zemljanu loncu koja se tamo najde na nekom ćošku šporeta kuva par sati. Tek da čujete jedan mali zvuk da to krčka, piletina na krompiru, prodimljena piletina na krompiru. U šali gostima kažemo od pilete ko uspela da pobegne od lisice. Mi smo posle ovog razgovora ogladneli, a priliku da probamo pomenuti kačamak kao i pitu sa semenkama nismo želeli da propustimo. Činjenica jeste da se sve više ljudi, a posebno čitave porodice, odlučuju da više vremena provode na planini, u prirodi i u ovakvim domaćinstvima. Tu mogu da osete mir, ali i da dožive avanturu, da se odmore ili da mnogo pešače, a sve to ide mnogo lakše ukoliko je hrana dobra, kakvu spremaju na Rudnu.